Tako da je sam poziv bio veoma uzbudljiv. Casting, ja sam dobila materijal za dve uloge i radila sam, znači, i Gocu i Ljiljanu i odmah nakon castinga on je rekao, to je sve dobro, ti ćeš igrati sigurno jednu od ove dve uloge. Ja sam rekla, ja sam mislila Ljiljanu. On kaže, ja sam mislio Gocu. Ja kažem, da, ali ja ne znam kako se glumi Goca. A Ljiljana mislim da znam. Više to osjećam. I onda je on rekao, dobro. Onda su me pozvali ponovo iz te agencije i rekli, oni bi hteli tebe, ali imamo sad tu dve dileme, prosto da li bi ti mogla da izvršiš neke promene, kakve promene, pa malo mi je neprijetno da ti kažem, ako kažeš šta sad, pa da li bi mogla da smršaš, kaže, mogla bi da smršam, pa da li bi mogla da izgledaš mlađe, kažem, pa ne bi mogla da izgledam mlađe, to stvarno ne znam kako, ali da smršam bih mogla. Aha, dobro. I onda kad sam došla ponovo na razgovor, onda je Bijela želao da vidi zapravo, pošto ja nisam radila casting sa Benčinom, nego sa jednim drugim kolegom, on je hteo da nas vidi zajedno i onda je rekao, dobro, to je to, radimo, znači možemo, on kaže, znaš što malo bi, ja kažem, znam, hoćeš da smršam to, pa da, to sam mislio ako bi mogla. Rekao, nema problema, mogla bih, za mesec dana. Koliko ste? Pa 7 kila, za mesec dana, to je... Uopšte nije malo. To nije malo, to je jako, jako, jako naporno bilo, ali kad imate takvu motivaciju, onda nije teško, onda može se sve. I niste uspeli? Pa jesem i to, je onda u jednom trenutku rekao, da li bi mogla da promeniš i ovu frizuru? Ja sam rekla, naravno, glumice to jedva čekaju. Mnoge bi sigurno koleginice isto volele da im neko tako kaže. I uopšte žene, kao što meni neko ne kaže da moram da se promenim. Tako da on rekao, šta bismo promenili, onda smo tražili šta bi to bilo. Ja sam u jednom trenutku pokazala neku sliku sa Ferikom i rekao, pa to je to. I onda smo zapravo Maja i ja otišle kod Maja Bjelogrlić, ja otišle kod frizera i onda smo zajedno se dogovorile kako bi to trebalo. Da to bude ova frizura. Da to bude ova frizura. I eto, tako smo zapravo, onda ono što si me pitala u šminkernici, tako smo zapravo napravili Ljiljanu spolja. Sad ima jedno zanimljivo pitanje. Jel vas je Bijela pitao da lomite čaš? Pošto znam da pre filma nijednom niste polomili čaš. Pa nije, on to... Nije. Nije me, to me nije pitao. Pa mislim, zato što je to... To je takva scena, jednostavno. Te su čaše, evo mogu ti kažem, šećerne čaše. Stvarno? Da, zato da ne bi nekog... Povredili. Povredili, da. Imali smo samo dve čaše. Ste vi iz prvog ili drugog puta uspeli to? Pa sve se scene snimaju barem dva puta, to je uvek.